Ne bre. Pa da. Dva brata. Tri šešira. Četiri konja debela. Sedam sekretara skoja. Sedam samuraja. Deset ljutih gusara. Tango i keš. Rambo 3-4-5. Saša i Popović. Lea Iš. Paja i Jare. Mis sveta. Svi oni imaju nešto zajedničko. U naredna dva sata. Guarana. Antidepresiv. E, neverovatno. Dobar dan, dobrodošli. Šta je Marfi? Znači, jede ti se, pop kuka već pola sata da mu neko otvori prodavnicu da mu kupi sladoled i prolazi kolega pored njega i jede sladoled. I prođe posle koleginica druga i jede sladoled. I svi ti ližu namerno tu da ti vidiš. Da, ja volim kad vidim. Onda patim. Pa dobro, to je Marfi. Majke mi. Marfi, možda i moja, nije Blamštek, nisam zvao, dobro, kako god. Ali si maler. Ljudi, na neki način danas završamo sezonu, na neki način, na neki, sljedeći, da. Sljedeći sredi ide The Best of Antidepresiva. Danas ćemo pričamo o svemu, o Marfiju, o blamovima, o Marfiju i blamuju. Jeste, generalno Marfijev zakon je nešto što je danas na repertuaru. Pričat ćemo malo o tome s obzirom na to da nam već duže vreme sve ide naopako. Znaš, ono, kad kreneš, brate, nešto da uradiš i taman se nameračiš i puf! Ili odeš tamo, nema papira. Jeste, a pritom... Ili recimo ja, taman sam taj dan dobio štake i rekao, ajde, ovo, ono, i dođem u zgradi koji živim. Dobro. 10 godina sve tip top, ovo, ono, i taj dan se pokori. Lift. Lift. Brate, baš te nije htjelo, majke. Opet što se prebio toliko u subotu. Prebili mi nogu. Što znači to da se prebio u subotu? Prebio sam nogu. A tu udarao si se, jel? Nisi znao gde se udaraš. Ljubre, jel. Evo, slušeno su Bugarskoj, verovo, ili ne? Ne, rekli smo lepo, šta se desi na te dižurkama, ostaje na te dižurkama. Znači, o tome se ne priča više. Nema zezanja, kišna Sofija. Boga mi, Beogradu malo više sunca, uskoro time out, nadamo se od petka, već lepo vreme i... Da. Mi ćemo da... I ponovo, naravno, da, te da ekipa, klub time out, to dande se emitujemo, dande radimo i tamo je potpuno ludilo. U subotu 21. Kraljevo gradski bazeni, a onda sledi spektakl Plavnica... Podgorica, očekujte nas kompletna TD ekipa, DJ Marchesi, DJ Geo De Silva, rumunski aktuelni šampion u ovim pop hitovima. Lepo si to rekao. Dobro, danas od 16 do 18 u sklopu Guarana Antidepresiva Pop i Enes pričaju sa vama o Marfijevom zakonu. Dakle, kad je vas ono to potrefilo, znaš kao, e, baš po Marfiju sad se to desi. Naprimer, lupam, znaš one situacije, ne znam, kao muvaš neku ribu, sviđa ti se, super, se ludiš, znači ludilo je devojka doslovno, ona pristane da ode kod tebe i kao, vi legnete sve i neće. Mislim, je li odeš kod nje i onda ti se prikika, je. Da. Ja verujem da Šona ima neku priču za nas. Do tada uživajte u Stedi retrospektivu. Da, da čujemo šta je to obeležilo 7 dana iza nas kada su biseri i lapsusi poznatih u pitanju. A onda pričamo o tome koliki ste vi maleri i kad je kod vas radio i kako Marfijev zakon. Inače, ovo za devojku se desi da ne možeš. Nisa to meni desilo, znaš? Znam, rekla mi je. A meni pričala za tebe, pa ja ti kažem, viš kako su žene. Nema veze, ljudi, Marfijev zakon do 18 časova. Želim vam dobrodošlicu u Guarana Antidepresiva. Guarana Antidepresiva. TDI, samo hitovi. A malo funky, funky. I heard you feeling nothing's going right. Katy Perry, Enes i Pop, Guarana Antidepresivu. Znači, pored Sofije, slušaju nas i u Trstu, i u Bukureštu, i u Rimu. Evo, svi nam se javljaju sa nekih destinacija, ovamo namo, naravno, Crna Gora, Srbija, Bosna, Hercegovina, Republika Srpska, malo delo. Ledilo, potpuno. E, samo da ne krene nešto po Marfiji, sve će biti u redu. Ljudi, rekli smo vam, danas pričamo baš o Marfijevom zakonu i, znaš ono, kad nešto može da krene naopako, krenuće 100%. Meni se to najviše dešava kada žurim. Aha, uvek. Znači, on razmišlja, ma dobro, šta, uspao sam, sad ću to spičim autoput, ovo ono, ma da... Važi. Kako sam izašao iz zgrade, ide na baba s onim, Guralicom. Guralicom, ispred nje deda i ispred njen brat.
Da. I ne mogu da zobiđu. Ili upadam u blato i tako do pa kola. Da. Čim dođeš, čim kreneš kolima, ono, sudar neki je tu, naravno, ti ne možeš da prođeš. Ne može. Katastrofa. Okrene se prikolica ili bilo šta i ja tu stativa. I onda dok stignem i šta posle kažem šefu, šta je? Ne verujem. Uđem u zgradu da gledam se lift. Pa da. A ne, pa da, klasika. Pa da, pa da. Ne, svako bro crveno te hvata. Bože. To bez daljnjeg. Znači, postam indijana zbog tog crvenog. I tako, uglavnom mi se tad dešava ili kad odem negde na prvi put u kuću. Obavezno mora. Šta? Pa divno da napuderiš. Kijuka. Pa da, kijuka. Ali ono, krene mi kao, krene mi kao, ma, neće, nema već, ništa. I onda me samo iseče. Halo. 011-3-08-9-3-9-9. Krećemo sa pričom o Marfijevom zakonu. Halo. A počeli smo. E, vidiš, ovo je Marfij. Prvite, ja mislim da ovo je neki automat. Majke, neka muzika. Znamo u stvar. Majke, dobro. Prvite, si realan, ti doćeš da slušamo ovo. Vidim dok li će. Pa do sutra. Ok, hvala puno, 011-3-08-9-3-9-9. Pa te prekine. Besnilo, besnilo, Majed, halo. Pozdrav za celo treće dva, halo, ko je? Halo. Halo, dobar ko dan je? Đuro ovde. Dješone? Đura. Pričate o Marfijevom zakonu, pa se setio samo jedna emisija u kojoj ste isto pričali o Marfijevom zakonu. Nemoguće. A onaj dečko koji je punio tranđu na moru u Grčkoj ili gde već, pa kad se javila devojka. Jest. Znači, to je bila najveća emisija, ja dan danas ono, kad se setim, pustim da se malo. Ja isto kad se setim, izbegavam tranvestite. On tada izbegava, da. Od tada ne gledam nikom čitu. Da, jeste, ništa. Da, priča je bila tako da... Priča je bila takva da je tip muvao tu ribu i spavao s njom i na kraju saznalo da je... Ali da, fore što je htjela da pošalje ortaku poruku, posla svoj devojci. Jest. To je Marfi. To je Marfi. To je najjače emisije, najjače Marfi. A ne, znaš šta još jedna jača fore? Kad je on to sve, to je hteo da se ispravi, ispusti slušalicu i tri slušalca kasnije javi se ta riba. Njegova riba, da. I kaže, jeste, pravo je, laže, gej, va, on živi u... Pa da, kad je rekao... Malo se ne adresu ili broj naše karci. Da. Marijane Gregora. Jeste, da. E, ali dobro, ajde, o tome ćemo no, naravno, to ima i na YouTube-u. Reci mi samo, jel imaš ti neku priču vezano za Marfijev zakon? Pa ne znam da li je to Marfijev zakon ili ovo, kad doperem auto, pa ne kiša. To se, druže, dešava svima. Kad sam oprao auto, bile su ove poplave. Zato ja nisam pravo od 2009. A, pa to da ne prizivaš kišu, kao. Tako, da, zadnji put se lopaj više reper. Ništa, hvala ti puno, pravi, evo, kažu i naravno Beograd sve, i Beč nas slušaju, u Beču Nemačku, pa kako. Da. Ne zaboravite, 27. jun, Plavnica, totalni haos pravimo u Podgorici. Mi nastavimo dalje. Evo, neko kaže, ja koliki sam baksuz, u Kinder jajetu ne bi pronašao igračku. Može i to, možemo i o baksuzima pričamo, što da ne, halo. Halo, ko je? Da li su? Dobro, bre, druže, bre, aman, bre, više. Kakav idiota, ne znam da ovo imamo... Imamo, da, lovca i to, ok, ali dobro, nema veze. Lovac ispod nas, imamo identifikator, nema veze, nema, pusti. Dobro, 011-3-08-9-3-9-9, to je broj za vaše pozive. 068-400-650. Za Crnu Goru. Evo i u Nici, u kojoj Nici? Kaže, lik se inače cimao, neće čovjek da nas pozove da nam ispriča priču maloga sramota, ali kaže, toliko se cimao dugo oko neke ribe, kaže, riba je, ljudi, ne shvatate kakva ribetina, konačno pristane da izađe sa mnom na večeru i ja odvedem u kineski restoran i dok sam jeo progoto sam navlake sa dva prednja zuba. Je li moguće? Ali zamisli da ti otpadnu navlake sa zuba. Još broguto. Ja ne vjerujem, ja stvarno ne vjerujem što se desilo. Kaže, moja drugarica je najveći maler, nema grudi uopšte, onda svaki put trpa u brus čarape i jastučić ili šta već. Jednom posle posla smo krenuli na neki koncert i ono je guži pretres obezbeđenja i pred masom ljudi je morala da vadi. Zamisli situaciju, ko? Gospodin, šta je mi ovo? Mnišu čarape, kao?
Posle ako bude hladno. Kao. Da vidimo, pa ne, nosim, ide zima, vuče od ozda. Jeste. Evo i u Australiji naslušaju ovde je hladno i kišovito, kaže prijavite majmuna koji pusti devojčicu koja peva. Ne, to on peva. On je devojčica, da. Cirkuski manki. Jeste, kaže Malta vas sluša, veliki pozdrav naravno za Malta. Da bi idemo, Belgija, ludilo ovo, ono. Danas slušaju Brazil, ne, sad tamo još nije tu. Spremaj se za tekom. Kaže... Ops, dobro, 011-3-08-9-3-9-9 za Crnogoru 06-8-406-5-0. E, jel se... Dobro. Znaš ono, kaže, ovaj, situacija na poslu, kaže, imaš marfije koliko hoćeš, znači, ono, radiš kao konj, staneš minut da odmoriš mozak, odeš na Face ili tako nešto, YouTube, pogledaš neki klip, u tom momentu samo direktor stvori ono iza tebe. Pa ja se slažem sa direktorom, nije YouTube i Facebook za radno mesto. Ne, ne, ja znam, ti si inače poznat kao radnih meseca i sve je okej. Okay. Ja ti znaš da nemam Facebook. A čekaj, oni po onim bezobraznim kanalima nalozi, ili ti se to važi? Ne, to nije Facebook. A to nije Facebook. Pa ja. To je Pornbuk. Nule da. Nije, nego gledam nešto, ima neke kevuče svoje čerke. Znači, edukacija, dobro. Ljudi, da li se vama dešava Marfi, ne znam, u ljubavi, kada muvate, na poslu, u društvu, bilo gde, znači ono kad ste ispali baš baksuzi, kada se desilo nešto ono, znači ono kad kažeš, ovo može samo meni da se desi, šta je to? Evo ga, Marfi, zakon kada moj drugo je dobio pare na kladionici, ali zato napravio dete slučajno posle par meseci. Kako se slučajno pravi dete, ja to pojavno ne. Pa sapleo si slučajno upao, pa onda opet ono bilo klizavo i... tako 17 puta, halo. Jeste, halo. La, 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 la. Da. Halo. Moguće. Evo, moguće, samo mi to kažem. Ok, dobro. Nije re, tio bi imao mi drugi sajt, da ćemo ti... Full HD. Ima Pop i NS Tube. Kaže, neku Sahariju slušamo, opala. Jest. Da, kaže, ja koliki sam baksuz, kad pređem put crna mačka se vrati tri koraka unazad. Evo koliki smo baksuzi, maleri i Marfiju zakon, kad smo rekli razbit ćemo danas, javio se ovaj sa la la la. Naravno, da. La la la. Ja sam toliki baksuz da sam jednom greškom ušao na jednu proslavu, čovjek sa vrata mi kaže izvolite, ja kažem ja sam sa mladine strane, gospodine ove parastos. Da. Pa dobro, što ima veze. Halo. Desilo se. 011-3-08-9-3-9-9, brate, aman. E, da vas čujemo kad ste vi ispali, ono, najveći baksuz, najveći maler. Da vas čujemo. Čujemo sve koji su na travi. Ajmo tribine. E, neko nas je podsjetio na fenomenalno. Nije, Shakira, nije la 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 la, nego la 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 la. Promašila je melodiju. E, znaš ono kad se desi da lupam, ideš, završavaš nešto za dokumentaciju. I sad, staneš u red. Do. A, red pored tebe ide ovako. Samo ide, samo tvoj stoji. I ti pređeš. Ti na kvarno pređeš u drugi red, sad tvoj red koji si bio malo prekreće piči, a ovaj drugi je stao. Pa da. Klasik. Koliko puta, halo? Halo, imamo na vezi, imamo. E, dobro. Imate. Imamo Pop i Enes ovde, ti si? E, zdravo, momci, ja sam Brana, zove se Zalta. Zdravo, Brana. Brana. Imam sina koji je Brana. Prezimo Brana, rekao. Jeste, evo jedna Marfijevka, nije Brena, evo jedna Marfijevka zgoda koja se desila mom sinu koji ima 17 godina i ide u treću gimnaziju. Ajde, čujemo. Zove me jedan dan i kaže, tata može doći po mene s autom da idem u kuću, pa reko mogu, nema problema, ja dođem uvečer u 7 sati, on sad služen, pa reko bila neka loša ocena, ma nije, pa šta se desilo? Pa kaže, znaš, nismo imali jedan čas i mene drugovi nagovore da idemo u kladionicu. I znaš da ja tamo ne idem. Dobro. I mi odemo u kladionicu i ja im kažem, hajde da sednemo za neki sto unutra. Oni kažu, hajde da sednemo ovde pred izlog da možemo brže da izađemo na sledeći čas. I ja nikad ne ispunjavam te etikete, ali oni meni dadno da ja njima ispunim košarku, pošto igra košarku i prati. Dobro. I ja taman krenem da ispunjavam, pogledam na staklo kad mama me gleda iz izloga. Autobus se upravo pokvario i stao na to mesto i moja žena izašla i ugledala svog sina kod Jovića.
To je da, da, Leoro, samo jedna majka, neće majka zameri. Mogu da ispriča tamo šta je hteo. Sjeo da se odmori, bio u WC-u. Da, sve je to mogao da ispriča. Sakrio se od kiše. Najveselije je to što je žena bila ljuta i na mene, tako da... A, da pa dobro, ja pa da. Prošao popodne. Obrni, okreni, uvek si ti kriv, pa da. Jeste. Jako težak, Marfi, vama, hvala puno. Hvala puno. Pozdravite sina da ne sedi više. To je ta pozorska priča, moraš uđeš unutra, nije fora. A, šta je ovde napisao čovjek, ja sam baksa za rođenja svaku devojku koju je muvam obavezno zauzeta šone, a ne, ovo je Mila. Jedno smo ja i moja četiri drugara, pala, dobro, i Dara. Parkirali bicikle ispred nečeg dvorišta, zajedno sa još 15 bicikli, i ovaj čovjek će kuća uzme baš moju da nas uceni da mu platimo parkiranje. O, pozdravite tebi ekipu iz Göteborga, iz Volvoa, fabrike kamiona od Marine, koja pozdravlja svojeg kolegu Miloš. Molim te, slušaj poruku. Kaže, ja sam najveći baksuz i maler i meni se uvijek dešavaju stvari vezane za Marfijev zakon. Evo, na primjer, dobro, sad preskočit ćemo deo poruke. Uglavnom, kaže, njega je komarac ujeo za polni organ i onda je morao stalno da se češe. Druže, možda mi objasniš kako ti ideš ulicom, pa te je sramota bilo što se češeš, kao, znači, pa te ujeo komarac uopšte. Pa češe se dole. E, pa ja to nisam razumio. Možeš ovu mačku, molim te, hvala puno, veliki pozdrav, pa dobro, da ima nas raznih i zaraznih. Ajde, ne pridružimo se i motiviši ga da što više on priča svoje. Tako, idemo. Pozdrav za Vuka Bojevića i ekipu. Šta neš za ovu Bojević? Dobro. Dobro, neko nam je sa 063 posla poruku, slušamo vas i u Brazilu. I tamo je plus 381 isto. Pa jeste. Kako nije? To je brazilski, je. Ne, plus 381, mi se samo kačemo na njih. Da. Dobro, e, kad ste vi ispali najve ono baksuzi, maleri, kad su vam se desile tako te neke situacije da vas je, ono, potero maler, potero vas Marfi, 011-3089-399. Halo. Halo. Dobar Halo, dan. Ko je? Dobar dan, Filip ovde. Zdravo, Filipe. Zdravo, vrate, ovaj, zvajem iz Grigora i ovde sam sa nekim bratom. Dobro. Na, kako? Da kažem dobro. Ovaj, ovde sam sa nekim bratom i nećete da mi verujete, znači, kakav maler imam da vam ispričam. Ajde. Sedim ovde sad sa njim, znači, pričamo. Kaže, on mali je, znaš, i kao, jel si zvao nekad ovaj TDI radi ovo, ono? Rekao, jesam par put, ali nisam ih dobio, rekao, aj sada pokušam. Dobro. Ja pozovem i toliki sam maler da ne znam šta da vam kažem. Ništa. Majke mi, ali, znači, evo majke mi. Evo, upoznaj se, pošto ti je to neki brat, ne verujem da ga, ono, ne poznaš dobro, pa da se upoznate. Očigledno. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Dakle, se javljaš iz... Iz Grigura, selo u okolini Blaca. A, veliki pozdrav. Veliki pozdrav. Blace, Grgurec, pa da, naravno. To je ta. Naravno. Kaže, brate, svaki put kad stanem u red na kasi, kasirka mora baš ispred mene da menjam traku za račune, to je naravno, to se i meni dešava. Očigledno smo mi taj tip što je poslao poruku. Hello, fakers. Halo, ste me čuli? Šone? Da, ja sam. Hello, Šone. Kako si nas nazvao, fakers? Pa ne znam, jel znate šta su fakersi? Dobro, neću sad da vas smaram oko toga. Nije ono što ste pomislili, nešto drugo, ali nema veze. Ne, molim te, mene interesuje, ja neću moći da dišem. Ako ti kažem, ne znam da ćeš da se naljutiš, ali dobro... Neću se naljutiti, Šona, šta ti je? Fakersi su oni koji obmanjuju ljude, ali nisam mislio bukvalno... Sad ću da ti dođem na gajbu! Sad ću da... Ajde, već oči. Moram neki drugi izraz da upotrebim, ne mogu stalno da vas oslovljavam jednim imenom. Ne, fakersi. Da. Naravno, fakersi. Fakersi, e, to je velika razlika. Da mi pređemo na temu. Evo, ajde, meni se baš juče desio jedan Marfi, ali moram priznati, ja sam kriv zbog toga, ali ništa strašno. Znači, mogu samo da imam jedan put da povijem, jel sa nekom ribom? Riba ga ispalila. Ja, nije! Evo ti Marfi. Nije, ribe, nešto sasvim drugo. Ajde, planirao sam juče. planirao sam juče da odem do biroa da nešto završavam. Dobre. I sad kad sam došao tamo na šalter, srećom nije bilo ovaj redova mnogo, znači brzo sam došao na red i trebao sam nešto da overim i ova ovaj žena što je bila na šalteru mi kaže, ovaj, a gde vam je radna knjižica?
pa nisam poneo, pa ne možemo bez radne knjižice, morate nju da donesete. I šta, ja se vratim u Gajbu, na Gajbu, ovaj, uzem radnu knjižicu i kad sam došao opet, ova mi kaže, sad ne znam da li je bila ona, nije bila ona, neka druga je bila. Dobro, dobro, dobro. I kaže mi, ovaj, istekla vam je lična karta. Nemoguće. E, ali pazi što je fora. E, meni je nova lična karta već bila urađena, ali je nisam uzeo, ne znam ni ja zbog čega. I onda sam morao da idem u MUP da uzmem tu novu ličnu kartu i opet da dođem da to završim i sve sam završio. Ne, ali to, to je Marfi sa happy endom. Sa tužnim happy endom. Sa happy endom. A pre recimo dve nedelje mi se desio klasičan Marfi, išao sam da popravim neki zub, poslednji put, nadam se. A koji otprilike? Šta? Na koji zub? Nebitno. Gornji ili donji, jako je bitno. Gornji, ali aha, poslednji. I dođem ja na zakazan termin i ovaj zubar mi kaže, ne možemo da ti popravimo zub, nismo dobili materijal za plombe, tako da ćeš morati da nas pozoveš kad budemo dobili da opet zakažeš. I juče ih zvao i opet nisu dobili, ali dobro, ne smaram se zbog toga. Šone, ne, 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 i ne treba da se smaraš, jer život je lep. Nije. Ovo možda nije klasičan Marfio, ali boga mi... Boga mi nije lako. A nije, nije lako. Nije lako, čovječe, treba čekaš materijal, sad ko zna baš kakvi ste majstori dok stignem. Užas, majzubari. Ne samo za zube, da, nego i za sve druge stvari. Jest. A dobro, bitno da sam ja ovo... E, da, i šta sam... Još jel... imaš. Ma juče, posle kad sam završio ovo sa ovaj birom, dobro, odem u prodavnicu da nešto kupim i naravno neke stvari zaboravim i opet moram da se vraćam. Čoveče, ali te tebe poteralo, tebe, majke mi rođene. Sve sam ja kriv. Znači, ne, ne. Naravno, za tebe je ona popularna, ko nema u glavi mu noge. Jest. Naravno. Dobro. Dobro, Šone, puno ti hvala na, na, na ovim zaista lepim životnim pričama. Ne, ne, ovo je za svet na dlanu. Mi ćemo da vas ostavimo. Šta je svet na dlanu? Ništa me ne pitaj. Kaže, izvini, molim te, kaže, šta da vam kažem, koliki sam baksus kad se svaka devojka posle mene uda ili zatrudni pa se uda. Pozdrav iz Sombora. To, nisi ti, druže. Da su, da su one pametne, one bi svaka ove nerotkinje i ovo bi dolazili kod tebe s muvi s tobom da to ostavi, onda bi se 100% udale. E, a vidi, da, pa koja je, evo, koja sa mnom provela gola večer, ona se sutra udala. Pa ako vi hoćete se udate, vi... Da, evo vam ga, Enes. Jeste. Ja ste još nešto da kažem, ali ne mogu se. Eto, šta ti, Marfi? E, vidiš? E, ja sam zaboravio da idem u WC, morat ću da... I ja ću tako da idemo na reklame. Ljudi, vraćamo se vrlo brzo. 011-308-9399. Maleri i Baksuzi, kad je vas poterao Marfijev zakon? Fakir si. Fakir si. Guarana, antidepresivo. Je sais plus fessier, antidepresiv. Popijene sa vama sve do 18. Dakle, ljudi, ovako, pričamo danas o Marfijevom zakonu. Kad ste ispali maleri, kad ste ispali baksuzi, šta se vama to dešava? Ona situacija kad dođeš i kažeš, brate, ovo može samo meni se desi. Koja je to situacija? Da li na poslu, da li u porodici, muvanje na ulici, ma gde god, sa devojkom, dečkom, mužem, ženom, nije bitno. A šta je bitno? Kaže devojka jedna, viš kako je iskana, svaki put kad mi dečko bane sa namerom da me iznenadi, ja se ne depiliram tamo dole. Ja, pa onda češljić. Ne, a puh kako baba vozi, ja sam jedan put imao taj prevoz neki. Jedna baba rekla može, ali moraš, ja kajem važi, baba nije problem, samo je preveze, ostao bez para, bez ičega, jedna 350 km mala baba vozi. I puh kako baba vozi. Halo. Halo, 011-308-9399, broj za vašu pozivu. 0684-00650. Za Crnu Goru isključivo. Ipak definitivno Šone ima ovaj najveći te malere. Halo. Halo. Ok. Hoćemo da znamo, nije problem. Halo. Kaže, ja koliki sam baksuz, u porno filmu bi glumio muža koji ide na posao. ja halo, jesam i dam. Halo. Halo, ko je? Pa ne priča se valjda samo o Murphyvom zakonu. Ne, ne, naravno, baksuzi to. Juče sam bio sa drugom posle fizikalne terapije da dobro, on kupi telefon. Dobro. I on kupuje telefon i dobija se brazuka loptu s telefon i ono... Ovo prodavačica ga pita, izvini, jel ti treba lopta? On kaže kao, ne, što?
Pa kao mom sinu je za koji dan rođeno, pa sam mislio da mu kupim. Dobro. I pružam mu 2000. Ja ono izneverovo, ne mogu da verujem ono, šta se dešava. Kupio pa, telefon, dobio dva soma, bukvalno, pa šta će njemu lopta? Bukvalno, da. Šta će njemu lopta i kasnije ono, malo se sprdali, popili, popio i tako. Pa naravno, pa se zalije. I na kraju da. Otišla ona iza i dala vam i kao kup. Glasam taj film. Ajde vratite mi te pare. A nisi me razumeo, glasam taj film na TV ljudu. Nema veze. Da, pa dobro, da. Halo. 011-3-0-8-9-3-9-9 Maleri, Baksuz i Marfijev zakon. Halo. Ćalo. Ćao, ćao. E, molim te, stiše radio, slušaj nas u slušalici. Trenutak. Pošto, e, važi. Halo, da li me čujete sad? Sada se čujemo, popijene su ovde. Ja vas zovem iz Surdulice. Veliki pozdrav za Surdulicu, kako se zoveš? Zovem se Vesna i mi vas reemitujemo, ja zovem iz Gold Radija. Dobro, pozdrav. Dobro. Evo sada slušamo i mi, evo da pozdravimo sve u Surdulici i da ih pozovemo da vam se jave, jel tako? Hvala puno, da. Pozdrav za Gold Radio koji nas remituje u Surdulici. Da. Ali ima neki blam, ovaj Maler ili Marfi zakon kod vas i nešto pa, se vama da desilo kažem, kao koleginici. Ovi, bit će sada Marfin zakon sigurno ako urednica čuje da vrtim telefon. Evo mi je, pozdravljamo Valentinu Zarev. Dobro. I nadam se da ne slušam, šalim. Ne, divlje. Evo mi uživamo uz vas. Hvala puno, evo mi uz vas. Sluša Surdulica. Hvala puno. Surdulicu. Ko je registarski broj za Surdulicu? Ovo nije registarski broj, što te pitam, znaš neki pozivni za to? Da mi pozovemo njih. Halo? Su. Halo? Halo, ko je? Halo, Lepi ovde. Zdravo, Lepi. Lepi, kakva je situacija sa... Molim te, prvo mi reci, ko te prozvao Lepi? A, kolege. Kolege? Da. Okej. Okay. Dobro. Ovaj, važi, ajde, malo mi je oko neprijatno da se odnosi me, Lepi, kaži mi. Nego, druže, reci mi, kakva je situacija s tobom, sa Malerima, Baksuzima? E, ovako je, jedan, znači, Maler, pričam, moj drugar. A, zovu ga Lepi. Da. I otišli nas trojica u frizerski salon koji nam drži jedan drugar. Dobro. I tešimo jednog od nas, što nikako ne može da nađe ribu. Te ova neće, te ova hoće, ali hoće ovako, te ova neće onako. Dobro. I on mučenik godinu dana bez ribe. Dobro. I kaže, kakav sam ja, čoveče, Baksu, da je cela livada, ono, ženski polni organ, ja bi se za muški uhvatio, kaže. A drugi lik sedi i ovaj ga naš prijatelj siša. I sad mi prelistavamo to neke novine, ono TKM, FHM i ostalo, i ovaj lik, taj naš drugar Baksuz, izlači iz gomilanih novina burdu. Kaže, pa ne mogu da verujem, muški frizerski salon, živo, kaže, ne postoje ni jedan časopis sem Playboya i kaže, ja se za burdu uhvatim. Kaže, pa ne mogu da verujem. Ali pita, burda, brate! I pita drugara, odakle ti ovo, kaže, pa ja stvarno, kaže, ja u životu to nisam vidio da je neko uneo ovde, a kaže, ali ti kad se za to uhvatio, kaže, imaš još jednu godinu dana bez ribe minimum. Kaže. Dakle, naravno... Burd! Hate, da izvuče burd! Ma ne, to kje, čitaš burdu, ja to poštujem. Ali vrh, sadi burd. Da, kamo neki svet skandal i to. Ništa, hvala ti puno, naravno, ne šišajte se i ne čitajte. Da. Odjavio sam se iz Prokoplja na dan pre nego što su ukinuli Schengenske vize. U Beogradu sam prijavio par dana kasnije, otišao u opštinu rano ujutru, red kilometarski, ja došao posle sat vremena, ali me vratili, što ti je, ali me vratili, ja sam ponovo kopio ugovore i majčine lične karte. Vratim se kući mrtav, gledam tamo da doručkujem, ono nema ništa, uzim originalno ugovore, ličnu kartu, čekaju sat vremena i konačno završio. Bravo. Neverovatna priča. Ovo su neverovatne priče. Majke, ali istinite. Ali da, molim vas, ovde niko nije izmišljen, ni likovi, ni... Tako ovo je. Je istina, sve što jeste. Smo pričitali. Na ovome svetu, ono što bih naglasio. Dobro. 011-3-0-8-9-3-9-9 Marfije zakon. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ovde sugrađanin vaš, zovem iz Beograda, sa Zvezdareva zovem. I predstavio bi se kao pod pseudonimom polimat ili renesansni čovek. Dobro, to je jednostavno da te zovemo renesansni čovek, da li znaš o čemu pričamo danas? E, ulepšali ste mi dan, mogu vam reći. Hvala. Jako ovaj teme su, da kažem, tužne ili ružne. Ali slušajući ove pređašnje komentare i vezano za fudbalske lopte, overene karte i ostalo, dobro. Htio bih da podelim s vama jedan
moj maler ili baksuzus, baksuzluk ili kako već. Dobro, dobro, da čujemo. Nije se desilo u toku jednog dana, ali pazite, imam priču, a poslije imam naravučenije. Odlično. Dobro, da, imam ja. Oj, verim. Ovako, desilo mi se u jednom kratkom vremenskom periodu da mi je drugar izvršio samoubistvo. Dobro. Da me je prevarila devojka s kojom sam bio dugo u vezi, s kojom sam se razišao. Dobro. Da sam dobio zatvorsku robiju, da me jedan drugar prevario za 45.000 eura i drugi za 90.000 eura. Ma daj, brate. Da, e. Ali pazite na ravoučenije. Nema veze sa fudbalskim loptima ni sa vađenjem lične karte. Pod jedan, drugara ne mogu da vratim nikako, s tim moram da se pomirim, ali i dalje sam na slobodi, za slobodu se borim, uspio sam da oborim presudu. Dobro. Devojka koja me, s kojom sam se razišao, drago mi je što nisam s njom, zato što je nekvalitetna osoba i nesretan bi bio da sam danas sa njom. Naravno. A što se tiče raka koji mi je dijagnosticiran, ispalo da je greška u biopsijama bila, tako da sam zdrav. Odlično. I nateralo me da vodim više računa o svome zdravlju. Odlično. Tako da mislim da ovaj, što se tiče dugovanja, spomenuo uopšte kancer, izvinite, malo sam... Pomenuo si ga sad, ali ok, razumeli smo. Da, razumeli u isto vreme su mi rekli da, da imam i rak na želucu, to je neki Baretov jednjak, to je ovaj... Dobro, eto, hvala Bogu, ispostavilo se da je greška, da. E, ispalo je greška, znaš. I sad što se tiče ove love i tih drugova, ovaj, polako krećem da namirujem ta neka dugovanja na legalan i normalan način i ostalo, ali mislim da svaki taj Marfijev zakon ili taj peh, verovali mi u Boga, sudbinu ili u neku svemirsku matematiku. Dobro, sve to postoji sa razlogom i ovaj, samo treba izvući neko naravoučenije. Hvala ti, druže, hvala ti puno ja na ovoj poruci. Ja nisam imao šta kažem, pošto ja ne znam da budem ozbiljno, ovaj put sam morao da ćutim. Ne, ne, hvala ti puno, zaista, ok, razumeli pointu i uvek ono, gledati sa vedrije strane. I nešto sam srećem i da povratiš pare i da oboriš sve te presude i kako to ide. Halo. Tako je, 011-3089-399, ajmo da vidimo šta se vama desilo. Kad ste ispali maler ili baksuz, halo? Halo. Halo, ko je? Pera iz Smedereva. Koji broj da pritisnem da se čujemo, trojku, dvojku ili peticu? ne, 19. Pa 19, dobro, okej. Okay. Ljudi, bilo koji zakon, Marfijev, Njutnov, bilo koji. Dobro. Ali više ludaka nisam čuo u vašoj emisiji, no danas, ljudi moji, da li je ovo moguće? A konkretno... Pa ne smo mi sad to da prokomentarišemo. Zaista, mislim, kakve priče, pazite, vi meni ulepšavate svaki dan vreme, radno vreme, jer u svojoj radnji... Pa kad smo lepi. Pa ne, okej ste momci, mislim okej, ajde, šala na stranu. Ma lažu, pop nismo lepi, ja. Pa ne, nebitno, mislim vidio sam kako ko izgleda na i ono kad je, jer ste mi kao i prijatelj na, mislim ono, ne prijatelj, nego ono stranica na Facebooku i to. Dobro, ali ovo, stranice, dobro. Ovo je strašno, bre. Pa ovo je strašno, kakve budale se javljaju ljudi. Dobro, nema veze, svako ima svoju priču kad misli da je to najveći baksuz. Pa znam, ali imaju priču, ali pola nisu normalni, pola lupetaju, pola bre... Šta je ovo, dobro. Ljudi, danas bre, lovni baj, razumeo bi da je petak 13, ne znam ni ja više. Nije sreda 18. Pero. Pa ne, okej, prijatelju, sve ja to razumem, ja bi to opravdao na bilo koji način. Znam bre, on trči, on se okreće, on... Ali narod je otišao bre, više u ovoj Srbiji u tri lepe. Dobro, jeste, pero, dobro. Ja te nisam čuo možda pa ponoviti. Nije, pero, ti bre, pero, pope bre, kako si rekao ime, izvini. Pa Neša, ne bi... Neša, ali... dobro, Nešo, reci mi ovako, ili imaš ti neku priču kad je ono, kad te uhvatio mafiju... Pa imao sam jednu, ali ajde, kad sam bio klinac, mislim... Ali to nije za... Mislim, znaš, onda sad već to ulazi u neke malo... Ozbiljnije? Pa da, ozbiljnije, ono, klinac sam bio... Znaš, ono, nemaš ribicu, nemaš mesto ovaj gde ćeš da je privedeš, šta ja znam... Da, to je teška priča, vidim. Pa šta, i onda odeš u neki soliter ili zgradu, pa ono u podrum dole, znaš. Dobro. Kako to izgleda. Pa ispiljaš guzu. I ono, čučeš jebiga i ono kad ti najslađe, znaš ono već. Da. Majmun u dva sata siđe da se baca džubre i kaže, a tu se i onda kaže šta već. Grebete. Daj, nemoj da me zezaš da ti se to desilo. Pa dobro, mislim, desim, a kome nije, ajde. Pa meni nije, to nisam u podrumu.
Pa dobro, možda ja ne, možda imao stan ili već gajbu, ja nisam imao. Sirotinja bila, mislim, ono, čale, živjeli u 45 kvadrata, nemaš gdje da privedeš. Da, jasno, brate, jasno. Mili, 17 godina, nemaš auto, nemaš ništa. Naravno, klasika, svi smo prošli kroz to. Nešo, teška priča, ne jeste, mogu, hvala ti, nešo idemo, puno. Idemo na malo muzike, pa ćemo da se vratimo u program. Jeste, vi razmišljate koje su to situacije koje su vam se desile kad ste ispili onako maler baksus, kad vam se potrao Marfijev zakon, i javite nam se na 011-3089-399. 068-400-065-0 za Montenegro. Guarana, antidepresivo. Ja sam 55, gospodin iz Kragovice, ti negdje Lapove ili već gde, je poslao omanju poruku. Jedan omanji Da Vinčijev kod. Lektira za prvi razred, recimo. Koja može da se pročita i u drugom, i u trećem, i u četvrtom. Ali dobro, tebi hvala, brate. Nemamo vremena, jer sada kada bi krenuo čitamo, završili bi negde u 17.55 pred utakmicu. Tako da je malo glupo. 011.08.9.3.9.9 i 068.4.0.6.5.0. Kragujevac, prošla subota, neverovatna žurka. Domaći zadatak za sve tedi žurke. Tako je, morat ćemo da popravljamo standarde. 3,5 ljudi na 3,5 sata kiše, niko ne odlazi kući, mi haos pravimo. Sad je Kraljevo gradski vozeni u subotu, a sledeće subote Plavnica, Podgorica, očekujemo isto negde oko 2-3 ljudi da napravimo haos. Samo možemo da najavimo, ja mislim, od petka, da će Bog lepo vreme i klub Time Out i tedi ekipa je leto na Adi u klubu Time Out i Cica Mice gotovo priča. Čiča Miče. Ma Cice Mice, to su Mice ubica. Dobro, 011-3089-399, nastavljamo Guarana antidepresiv, pričamo i dalje o Marfijevom zakonu, malerima, baksuzima. Halo? Dobro, i kad nas pozovete, ne znam da li smo vam to nekad rekli, 011-3089-399, stišate radio, slušate nas u slušalici i kažete halo. Halo. Eto, čujemo se dakle, sada. Dakle, čas. Evo ovako. Kažete. Nekad da sam se ranije bavio glumom. Šta? Nekad da sam se ranije bavio glumom i sad smo imali non-stop neke predstave. Bavio se glumom, dobro. Da, i nebitno, sad smo imali neku predstavu, ne znam gde je to tačno bilo, ne bi to moglo u tu, tu sam da stane 250 ljudi, ne bi. Ja sam pozvao celu familiju, devojku, porodicu, ovo, ono. Dobro. I u jednoj sceni, ja sam trebao da sedim na klupi sa jednom curom. Dobro. I mi tu nešto kao treba da pričamo. I jednu trenutku ja treba da ustanem naglo. Dobro. I kako sam ja ustao... Pukla veza. Marš. E, viš? Marf. Kako je čovjek ustao, pukla veza. Šta mu se desilo kad je ustao? Pukle mu pantalone, pustio goluba. Ne. Nešto je uradio. Saplio se i prvo... U Kijokas. U Kijokas. Kijoka, nađa. DJ Kijoka. I to se do vrata. Da. Znaš kad se bebe, ono do vrata. Ali Kijoka. Pa kako? Dakle... Znaš, ko je brazer od Kijoka? Šaupio. Kijoka je šao, išli dva brata, Kijoka je šaupio. Užas. 011-3089-399. Jedan su drugi su šaupio. Halo. Halo, ko je? Halo. Au, brate, dobro, ok, veze su super. Kaže ovako, ceo dan me niko ne zove ništa, kako legnem da odmorim popodne, kako sam zaspao, tako mi zvoni mobilni, fiksni, majstori komšije, puše zid i tako dalje. Dolaze Jehovini svedoci na vrata, pa da, klasika. Ja sam jednom momentu mislio da će moja zgrada da se sruši. Jedno četiri godine svaki dan. Bam, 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 bam. I taman ono ko vidi tišina, eto ga. I onda zaboravi onu najmanju rupicu, zaboravi za sliku i neće začeka sutra. Aha, nego mora da. Svima krvave oči, ono, pozdravi sve. I valjda je okačio. Jest. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Halo, ko je? Dobar. Kako? Kako ste? Evo, dobro, vi? Evo, radno. Odlično, gde radiš? Halo, jesi čuo? Where are you work? Where are you work? Halo? Halo? Ej, halo, popri, halo, nemi se. Halo, jesi čujemo?
Alo, momci, slušajte, ima jedan Marfi ili Blam ili kako god, da. Da, jednom od tako se desilo, imaju radni kombinezon na sebi. Dobro. I onda ga je priteralo kad je bio podalje od bilo kog WC-a, jer čovjek je skirno u gornji deo, čučno. I nije stavio dobro. Da, nije ga pikirao dobro. Nije stavio onda, dobro, nije on stavio između nogu. Da, da, nije stavio dobro. A šta misliš odakle znam? I? Ne, neću da, pa ništa, stovario se i posle uzeo, imao je sećao neki nož, iseko ovaj te gornji deo i posle onako pridržavao gornji deo, brate, da prije otišu da se skuče. A ja, majke. Mene su pitali, hoće da se skineš iz vojske, šta ti je? E, imate pozdrav iz Malmea. Iz Malmea? Idemo Malme. Fenomenalno. Švedska SC. Ćao. Veliki pozdrav. A standarde. Standard, brat, hladno standard. Standard. Samo sam dođe žurku, u subotu žurka je bila ludilo, nedelju sam zaglavio krevet sa temperaturom 38, ali je vredalo, stvarno najbolje žurku u KG do sada, pa nego. E, a vidi riba kakva je Baksus, kaže, pozvala ja drugaricu da ide sa mnom na kafu u kafić da radi neki dečko koji mi se dugo sviđa. Ja se tu njemu smeškam, sve je super. Inače se nikad nismo dopisivali, ali se znamo i u jednom trenutku stiže mi poruka na Face od njega. Ja ono sva srećna, smejem se, otvaram poruku, a poruka glasi: "E, ko ti drugarica?" Ja, pa samo da ste mu rekli, ja sam siguran da je on dobar dečko i da bi on pristao sa obe u isto vreme. Ako da, mogu bi. Majke, da. Mislim, ja polazim od sebe, razumeš? Ja, ti ste tvoje seksualne konotacije, što ste vidio ribu? Izvini, ti što ne bih teo, molim te, daj prebeži. Dve drugarice, kvalim drugarstvu. A i one bi tebi iskoristila, ti bi da ti prvi put bude iz ljubavi, priznaj. Uvek, sa dve, pa, naravno. Da. 011-089-399-0684-00650. Imate još nekih 45 minuta, pa se onda oproštamo. Sljedeći sreda ide The Best Of od Guarane Antidepresiva. Jest, od Popa i Enesa. Če se smijemo. Halo. Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan. Nina. Kako? Nina? Da. Nina. Imaš... Mama se Kamičak ovde. Gde si bre, ej, Kamičak ima i lepo ime, mnogo je dobra devojka. Ja. Dobro. Lepo ime Kamičak. Nina bre, čujem, nema Nina da me diraš. Ninice, kaži mi, znaš o čemu pričamo danas? Naravno, ceo put od Beograda do Obrenovcova slušam i ne verujem. Neću da odugovlačim, pošto sam danas radila uobičajeno kao i svaki dan na istom mestu u bolnici. Dobro. Meni se dešava taj čuveni zakon koji kada krenem da otvorim kutiju sa lekovima, uvek otvorim djelani papirić sa prospektom. Dobro, redovno. Tako da, redovno, znači ja ne znam, ono, tipa u danu otvorim 30 kutija i 30 kutija uvek na istoj strani. Reci, koliko ti to izbaci iz takta? Prvi put kao ajde desilo se, drugi put bože opet se desilo, treći put bože zašto se desilo. E, a znaš da kad smo već kod takvih priča, znaš da postoji jedna urbana legenda koja kaže da tamo negde preko 7 mora i 7 gora postoji čovek koji je USB gurno iz prve, pogodio je stranu, znaš, nije morao da okreće. Ne mogu, to je ne mogu. Ja. Koliko ti se puta desilo da gurneš USB i naravno pogrešna strana? Ali vidi, uvek. Pa naravno. Od kad su mi objašnjavali, pokazivali, kad se, majke, vidiš, ova strana ide ovako, da. Ne, ja sam okrenuo. Ja uvek prvi put ono gurnem pogrešno, naravno. Da, ili na primjer, evo što mi se upravo pre 30 sekundi desilo, ono, pomišljam, reko, bože, samo da mi je otvorena kapija, mrzime da izlazim iz dvorišta i dolazim i naravno zatvorena. Naravno, Marfi. ja te razumijem. Tako da, ne bih vas više zadržala. Hvala, Nina, divno si. Tebe hvala puno, mi idemo dalje, halo. Halo. Ko je? Ćao, Ljubice. Ćao, Ljubice. Je li to trebalo da ide posle još nešto? Ćao, Ljubice. A ljubim te posred obraza, je li to? Ne, Ljubice. Ljubice, Ćao, Ljubice, čobani se. Meni nada to nije palo na pamet, iskreno. Ljubica me provalila, nego sam učuto zadnjem sekundu. Ja sam pomislio na ovo, ljubim te posred obraza. A ne, Ljubica me stalo, onda ne ide u zabelu. Ajde, Ljubice. Pa ja imam toliko Marfi situacija da više... Da ćeš da se udar za njega, što? Ja mogu da pričam. Da, naravno. Pa kažem, ne pamtim više koliko je Marfi situacija, mislim, šta da vam kažem, evo, drug mi je poslao poruku, uključite da ide tvoja emisija. Sad se me zove Marfi i ono, većina ljudi koji me znaju tako bolje
kad god se priča o tome, ja sam im asocijacija. Najskorije nešto čega se sećam oko da mi je bilo baš stresno je kada sam morala da operišem koleno, znači otišla u bolnicu onako sva pod tenzijom, jel te, i spremila se sad da tražim kao neki apartman gde bi bila sama da, da malo to mi prođe lakše. Ja odlazim tamo, on kao ne može, apartman mora da se rezerviše ranije, bla bla bla, ne znam čin ja, ići ćeš u normalnu sobu, jer ok, ajde, nema veze, odlazim u sobu, oni me stavljaju, znači ubacuju moj krevet kao soba, inače za 6 osoba najveća, meni ubacuju tu najveću sobu, moj krevet je 7. na sred sobe, kao da nije malo, znači prolazi neko vrijeme, ne znam, ja došla u ponedeljak, čekam do petka, ako u petak, do petka nisi operisan, treba da ideš kući na vikend, jel te, oni meni dolazi direktor i kaže, a šta je s tobom, kao ti nećeš biti operisan sad, pa ne možeš kući, zašto ne mogu kući, pa uveli smo, evo sad, kreće ove nedelje, kao po novim pravilima, ne puštamo nikoga kući. Ja rekao, aha, dobro, u redu. Nikad u životu? Ti nas zoveš iz bolnice sad? Ne, ne, zovem se iz bolnice. A pustili su te, ja? Ne, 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 to se desilo. Posle toga, znači, ipak dolazi moj doktor, ja mislim neke jao srećne vesti, da bi mi rekao, znaš, ja tebi moram da kažem, ja ću da te otpustim, kao dobro, šta se dešava, pa one šrafove, inače, jel te operacija zahteva neke šrafove, one šrafove koje ovaj, nam izvini, trebaju... samo te pitam, Ljubice, ti si robot. Ne, nisam robot. Ne, pitan, kakvi šrafovi su? Ne, za operaciju prednjeg ukrštenog ligamenta ne potrebno su šrafovi. Dakle, tih šrafova je nestalo, kako kaže doktor, prvi put u 10 godina. Neko ukro ili? I javit će mi kad se budu nabavili, a to se ne znam kad će nabaviti, i onda otvaraju ovako svesku i piše, upisuje mene medicinska sestra kao na spisak tih što će biti ispaljeni. Dobro. I pod broj 1 ide moje ime i prezime. Ja moram nešto pitam. Izvini se što se nerviraš, pa znam da ti krivo i kao i meni. A da ti sad škripiš kad čučiš? Mora te pitam. Ne, ne škripim. Pitam A kad kiška i... Kad se okupaš po poslanu, ti ne možeš, ti stvari ne možeš da se prišunjaš, dečko. Znači, ja ti se stvarno izvinjavam u Popovo ime. Znači, Stopa. Ljubice, pa malo neprijatno. Imam ja šafove, Ljubice, ne brinu. Dobro, bre, brate, aman. Ljubice, hvala, prijatno, završujemo priču. 011-308-9399. Ne da pričam sa ljudima. Halo. Halo. Halo, ko je? Edo, ja sam im pričao malo pre pozorišta. Koju? Aj, podsjeti nas, brate, samo molim. Ne, imao sam predstavu, Nije Ljubica više. Došle... Da, ti si glumac, zvao si na premijeru predstave Ćale Takijevu Sve devojku, a? Seo si na, u jednoj sceni, seo si na klupicu i... I sad kako sam ja naglo ustao... Dora? Kako sam ustao, pomirio sam naglu klupu i moja koleginica, odnosno drugarica koja je bila na toj klupi, je nezgodno pala i polomila ruku. Majke. E sad kako sam ja ustao, ja sam morao nažalost da okrenem leđa publici i ja sam nju, kako sam ja nju video, ona je bukvalno napravila takvu grimasu da je rekla, da mi je bukvalno pogledom rekla, ne mogu, u fazonu ubija me ruka, nešto se desilo. Dobro. E sad, par uglumiti je da, odnosno, za vreme predstave, šta god da se desim će bukvalno klusteri padaju, mora se nastavi scena. Dobro. I hvala Bogu, ja sam neko improvizao da moram oma da napustimo, scenu. I u sradnji, onda sam to rekao na režiseru da je ruka polonjena, da ne može se nastavi. A to je bila druga scena, razumeš? A koja je bila prva? Šta? A koja je bila prva? Pa prva je, ne mogu setim, dano je to bilo. Ne mogu setim, uglavnom, nazvoje smo bili bukvalno zami glumci. A ono doveo sam bukvalno celo familiju, društvo i nisam mogu gledati ostatak, eto po maler. Boga mi... Jel sad njoj škripi ruka? Ti boliš na to, Zate. Glumac, hvala ti puno, molim te, stigla je poruka, moram da iščitam, stani. Kaže ovako, poruka, živim sa dečkom već godinu dana i moj...
Čekaj, ne slušaj ozbiljno, molim te. Živim sa dečkom već godinu dana i moji roditelji odu u banju, dečko ode po doručak i mi rešimo da se dovatimo u dnevnoj sobi u vrlo eksplicitnom trčastom položaju i desi se da se ćaleti Kevi pokvari auto i da ih strici strina dovezu, dovoze nazad, pošto to bi jedini dan, nije bitno. Nismo zaključali vrata, izblamirali smo, znači zamisli, oni se tu peglaju, razumeš, u vrlo nezgodnoj pozi, ulaze ćale, Keva, stric, strina, pola rodbine i kaže, naravno, nastaje neprijatna tišina i posle dužih ćutanja, da ublaži situaciju, strina kaže, pa će neko krof? Nije to ništa smešno, to ništa ne skripi. Ali sestrine, carica. Jedan strinu zove Stanica, mi zovemo Štajga. Majke mi, halo. Halo. Normalan. Halo. Halo, okay. Halo. Halo, ko je? E, Aco ovde sa Karagur. Ćao, Aco. E, ovo da ne pričam kako je nastala Karagur. Prvi maler koji... Samo sam da ću to da kažem. Od latinske reči... Burma, da. Da. A dobro, jevi ga. Neću mu detalje. Bar. Kara je zbog Kara Đorđani bio. Da. Crna Burma. Kara Burma, Crna Burma. Ja ti brate. Kažem. A to si ti hteo? Šta ste vi pomislili? Pa meni Poša nešto pokazuje, nisam razumio. Kaži, druže, Karo, ti iz Kara Burma. Prvo sam pošto je bio plan, rekao da ispričam nešto, pa sam poslao kao poruku, ali izgleda sam poslao na pogrešan broj, nema veze, ali ajde, bilo je suđeno da ispričam. Ajde. Pa ništa, ja s drugarima, potpišli smo neku kafanu, tamo vamo mi kao, ajde, nešto idemo, popijemo, vamo tamo zezanje. Dobro. I ovaj prilazi kod tebe sve tamo, vamo i vamo tamo, ajde. Pa jebi ga, tako je na Kara Burmi. Na Crnoj Burmi, dobro. Da, i ovaj prilazi konobarica, onako lepa, fina. Ja kao da ispadnem baja, kao šta ćete popijeti, momci, ono, reku ja pijem pivo i ono, sve živo, znaš. I ortaci vrište smeha tamo, vamo. I ona se nasmije i ode. I zezamo se mi dalje kad, to se neki 10 minuta prilazi druga konobarica koja ima jedno 150 kila, ja mislim, znači brkata, ružna, odvratna. I kao ko je naručio pivo, reku ja, i ona stavlja pivo ispred mene, otvara kao pivo i kaže, pivo se peni, jebe se i meni. Ja u dobro, zemlju, druže, grebi, znači, grebi, molim te, samo grebe se i meni, dobro? Da, grebe se i meni. Ja u zemlju da propadnem, imam od nje, pošto je slon, drugo što su mi ortaci naredne dve godine zajebavali samo tako. A reci mi, je li bilo nešto? Pa da. Kako se ljubi, nisi nam rekao. Da su upleli brci. Ne, šalim se, ovdje nešto te pitam. Na koju stranu naginje glavu kad se ljubi? Ne, znaš što je bi bilo zeznuto, brate, da si ti otišao sve žobrijan, znaš, pa da te ona brkovima onako, znaš, to... Da, da, brkovima žari, da. A lepo što ste se vi majke mi, super. Hvala ti puno, mi moramo stvarno na ovoj... Ljubi nam puno tu. Da se lečimo. Gospodje Brku. A, idemo na reklame. Ajde. Guarana, antidepresiju. Pa da vidimo koga imamo na vezi. Halo. Zdravo, Pope. Zdravo. Šta se radi? Evo, brate, ja malo tu podmazujem. Ovaj, Šuki ovde iz okoline Panča, što sam dobio nagradu za 8 marka, sa ženi kupio traktor, kao najbolji poklon. Ti si ženi kupio traktor, veš? Za 8 mar, tako je. Ja se nesim toga. A, sjeća se, podelio si mi nagradu, prvu nagradu sam dobio u ideji da pazarim koliko želim. E, sad ja želim da vam vratim nagradu da dođete na Jun Fest, imate dve ulaznice za VIP od mene. Joj, hvala ti puno, a kada? A, kad god želite, narednih 4 dana, izvolite pa dođite. A, znam, a sve su... Ispričam taj maler. A samo sam teo da ti kažem, sve su teknu 6, 9 i 12. A molim? Sve su utakmice u 6, 9 i 12. Ne. Sve su utakmice. Okej. Okay. Ovaj, teo sam ti kažem za malo što mi se desio sa traktorom, što sam kupio ženi. Dobro. Sutradan pukne guma na traktoru. Dobro. I parkiram ga sa strane i turšim sa kamionom, uzme i opali mi traktor i razvali mi traktor. Debra, kom si malero, majke mi. Majke mi! Je, da nije ovo tužno, ja bi se smijao kod ti. Ja tako da se očekujem, Pope, vidimo se, je. Važi, brate, kako je, brzo ispriča ovo čovjek. Moga mi, ne, da ozbiljne malere pominjemo, ali imaćemo još dosta priča. Kad ste vi ispali maler, kad ste ispali baksuz, kad vas je uhvatio onako Marfijev zakon i da kažete ovo može samo meni da se desi, bez obzira da li u pitanju, ne znam, muvanje. Evo meni može da se desi. Može, da, startovi muvanje, šta, porodica, posao, kad god. 011 308 9399, halo. Halo, ko je?
izvršamo je. Ali mi se pričaju opet u zašto. Izvršamo je. Dobro, ajde, važi. Popeo, možda reaguješ? Hvala ti, brate. E, ovako, kaže. U Kragovicu, od 60 ljudi u jednoj kafani, gospođa koja prodaje razne rekvizite, romske nacionalnosti, prilazi i kaže ovo, jasno. A moram da pojačam, izvinjam. A da, ali prilazi tebi. Da, to moraš da naglasiš. Prilazi... Da, prilazi meni i ovako otprilike ide. And for boy and for girl. And I have stone for the feet. A, naravno, pa... A prvo moraš da kažeš da ti prišla i rekla hello George Clooney. Hello George Clooney i prodala mi je kamen za pete. Eto, eto pa brat, kako su ti pete dobro što si kupio? Hvala. Ne, iz 3089399. Ide leto, čoveče. 30, ajde, halo. Halo, halo. Halo, ko je? Ne, Johnny ovde. Gde si, Johnny? Ne, štrajte. Evo, pričamo o malerima, baksuzima, marfijom, zakonu. Imaš ti neku priču za nas? Evo, imam jednu zanimljivu priču. Mislim, nadam se da je zanimljivo. Evo ovako, dok sam bio sam, pokušavao sam da budem s nekim devojkom u vezi, da je kao muo sam ih šta već, navodno. I kad sam konačno našao neku devojku, pošto s tim devojkama nisam uspeo, one su krenule mene da se nabacaju. To nije marfi, bato, to je prokletstvo. Čekaj, polako. E onda, kad sam ja uvideo da jedno od tih hoće da bude sa mnom, ja raskinem sa tadašnjom devojkom. Au, greška, i... Misleći bit će nešto, kad je na kraju, da ne kažem šta je uradila ova, na najgori mogući način mi rekla kao ne, kao ne znam kao odakle ti to, kao tako da sam na kraju sad sam. I sad pereš na ruke. A šta ti znači da pereš na ruke? Doviđenja. Hvala ti druže puno, to se realno svima dešavalo. Nikad ne pravi kardinalnu grešku, ne ostavljaj. Devojko, ako će va druga ti da, nego šta se ne zna, nije se ni desilo. Halo. Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan. Jeste vredni? Jesmo, ko si ti? Kako zoveš? Ilija je ovdje. Ilija, ajmo pričamo o malerima i baksuzima, ili imaš neku priču za nas? Imam upravo sad, zato i zovem. Ajde, da čujemo tvog Marfija. Stao sam na rampu, evo ga, moj Marfi sedi sa mnom u kabini ovdje. stao sam na rampu ovdje za utovar. Dobro. I sad mi smeta 10 cm. Ako odem napred, rampa ne može da se produži da stane na prikolicu da me tovare. Ako odem nazad, ne mogu vas da čujem. I sad sam u velikom problemu. Brate, kao mala nevesta. Krajnje napeto, majke. Krajnje napeto. Može jedan mali vic? To sutra, molim te, nemoj ipak... A mali veško liki je, mali veško liki. Mali nećemo ni osjetiti. Da. Hvala ti puno, čujemo se, halo. 011-308-9399, pričamo o Marfijevom zakonu. Halo, ko je? Halo, mene dobro. Zdravo, Nenade. Evo, jel imaš neku priču za nas? Evo, imam. Evo, Marfi mi se malo predesio, zovem vas u prvi put u životu kad vas slušam i prekinu mi se to. Vam sam rekao da je radno i prekinula mi se veza. Evo, konačno vas dobio i rekao poslednji put zovem i više ne zovem i evo sad uključio. I eto, kaži nam, kako pričamo za nas? Ja sam inače u Americi, u Chicago. I hello, Chicago. Radim, vozim. Čekaj, iz Chicago se sad javljaš? Trenutno sam u New York State-u, ali inače u Chicago živim. O, New York State, yes. Ali ono, yes, yes. Vozim, kuće House Mish Mouse. Da vam ispričam šta mi se juče desilo. Ajde da čujemo. Bilo neko ne dođe tamo u New Hampshire, u nekoj šumi, džungli, whatever. I, whatever. Impossible. A, da, žalimo se i... I sad vozim ovako sve šuma oko mene, jedva neki puteljak asfaltiran, nagla sebi kažem, Bože mili, sva sreća pa ovde postoji asfalt. Kažem, hvala Bogu da postoji asfalt. Kako sam to naglas rekao, nisam prošao možda 200 metara i nalazim samo na zemljani put, na šljaku. Znao sam, majke mi, čim je woods, čim je fog, odmah ide blat. Čim je fog, magla, užas ide. A kuća je haos, miš maus, da. Ali nije to kraj. I sad ja, jel te, vozim onako, nemam put. Navigacija me tu vodi, ja pre toga gledam na Google Mapsu, vidim ima neki puteljak, rekao, ok, to je to najbliži put koji mogu da stignem do firme na istovaru. I sad vozim, ušu neku šumu, bukvalno samo jedna traka da ja prođem.
i vozio tako možda par milja, nekih 3-4 km. Dobro, dobro. I onako molio Boga da se iščupam odatle, izlazim neke livade sa strane, kažem, čuti sva sreće, pa ako imam gde, ako nemam gde dalje, da mogu da se okrenem. Međutim, vozio tako i sad približavam se sve kompaniji, za nekih 0,8 milja sam do destinacije. Dobro. Ja stižem, kažem, izašao sam iz šume i nalazim na drugu šumu, ne verujem i vidim znak ispred šumarka, stoji zabranjeno za kamione sa prikolicom. Neverovatno. Stao, parkirao, ugasio kamion i kažem, nevam šta, moram pešaka dalje da ispitam, jer postoje sigurno neki razlog zbog koga su oni stavili znak. Sigurno, uvek postoji razlog zbog koga stave znak. I krećem ja pešaka, Bože, komarci, ubiše dušu. A u Americi ima komarac? Ima. I nebitno, krećem ja, vidim, mogu da prođem, sve super, kažem, a to je to. Išto tako nekih 0,6 milija, jer za posle 0,6 milija imam skretanje na desno i tu mi je kompanija za 0,2 milija posle tog skretanja. Stigo ja dotle, vidim neka krivinča da ogromna, uzbrdo se ide na gore. Ja kažem, ok, mogu ja ovde, inače 23 metara dug šleper. Ja kažem, ma, smotaću nekako, nije... Jesi smotao? Neće valjda biti problem. Slušaj šta se dešava. Ja. Izlazim na gore, do kraja vidio nekog čoveka tu, drže neke motorne testere u ruci, ja ga pitam, jeli prijatelj, ikad si vidio da neki kamion prošao uzor, on me gleda onako zbunjeno kao, nekad u životu. Ja kažem, pa ok, sad ćeš biti prvi koji će vidjeti kamion da prođe. I prošao si. I ništa, vraćam se ja nazad do kamiona, kažem, pa je to, krećem dalje, samo da stignem. I negde na pola puta nazad, kad se vraćam, čujem auto ide iza mene, pick-up truck, i dolazi čiča kao, dobar dan, šta je zaglavio si? Reku, pa parkirao sam dole, ali planiram da prođem, kao, pa nećeš moći. Kako neću moći, mi 100% prolazim i on. Ne, dalje nećeš moći. Druže, samo nam kaži da si prošao na kraju. Na kraju nisam, terao me čovek da se vraćam u rikvet kilometar nazad. Strašno, sa sve šleperom. I za kraj, kad se to desilo? Juče. Jesi ti još tamo? Ne, hvala Bogu, iščupo sam se nekako. Ništa, hvala ti puno. Dobili smo sve potrebne informacije, veliki pozdrav za New York, da. Za New Hampshire, okej, i whatever. Whatever, halo. Halo, ko je? Halo. Jesam prorav? Jesi, Pop Jenes ovde, ti si? Nemanja, ovdje iz Nove Pazove. Nemanja. Zdravo, Nemanja. Imaš neku priču vezano za Marfijev zakon, malere, baksuze? Jesi bio na maloj maturi? Brate, pa rođen sam baksuz. Prvo što sam rođen najmlađi u porodici. Dobro. Što je neverovatno. Pa neverovatno. Prvo što i u kući... I svi zatari od tebe. I u kući i na poslu samo nezgoda me se dešavaju. A, na primjer, kako? Daj nešto da čujemo konkretno, ali može, Nemanja? Evo, na primjer, radim s bušilicom, bušim rupu, iskače bušilice iz rupe i prava meni na facu. Ništa, sva sreća mi ništa nije bilo. Boga mi. Sve burgijom. A to je sve zato što si namočan. Jeste. A koliko imaš godine? 23, skoro napunio. 23? Da. Meni se čini kao da imaš 33, majke mi. Kao da imam? 33, toliko iskustva imaš. A da, imam, strašno. Ništa, čuvaj se bušilica, vrate, ne znam šta je ovo, šrafove bušilice. Poruka su stigla. Što ovaj muti? Hvala. Zdravo, momci. Ko je? Alo, ima ovdje Smedreva, druže. Jesi najstariji u porodici? Nisam, sam najmlađi, brate. Znači maler. Pa, otprilike. Alo, druže, kako si rekao se zoveš, izvini? Ivan, ovdje. Ivan, izvini, umiru sam. A godina ti? 33. Ti ko Nemanja malo pre. Pa, ja imam realnih 33. Dobro, druže, molim te, reci meni. Ajde da čujemo tvoju priču. Već je Maler ili Baksus, šta je bio levo? Maler i Baksus i Marfijev zakon, šta hoćeš, izvini, molim, da kaže. Neću više, obećam. Izlazimo uveče u grad, brate, sve spremni, super, znaš.
prelazimo preko jednog mostića u Smederevu, gde kola ne prolaze, gde ima oni su bići, znaš, ono kao da ne prolaze u tom bili. Dobro. I isečeni su oni, znaš, da ne bi baš, isečeni jedni zato što ljudi, znaš, prolaze onako neki auto, nešto ponesto i tako dalje. Ja nove patike sredio se za grad, znaš, devojka tu, vrate, ja onako sam srećan, još nas 4-5, ja ću ljudi da podignem da nosim malo na ruke, ono kao, nemoj, ma daj, sad ću da te nosim, znaš. Trčim ja sa njom, čajče, i zakačim i patika na to što je bio isečen stubić, brate, padnem i spustim, devojka se izlavi sva, znaš ti ono, crvena kolena, ja kao, ja ovo izvini, kao, ma dobro, nema veze, meni glupo o patiku sam i sebi po novu, brate, znaš ti. Jasno, sve što je novo, kad se izcepa je glupo, da? Hvala ti puno. Oh, brate, mili. Reklame skoro ne mogu više. Jedan gospodin ili gospođica koja je gospodin vjerovatno koji je poslao poruku i ja se slažem s njim. Posjećate me na onog italijanskog voditelja koji se smeo gostu koji ima problema sa glasnim žicama. Halo. Halo, dobar dan. Joj Bože. Jedno pitanje, slušam razgovor s menom. Ovo, ne znam više ni čemu se smijem, dođem i se isečem. Šta si najmlađi? Jedno pitanje za vas je ovo Guarana antidepresiva. Jest. A što sam ja upao u depresiju? Ne bih znao ti obasno to. Pa slušajući komentare, pa dok u depresiju teško. Što, brate? Super teme, samo komentari su. Pa dobro, znaš šta, svako ima svoju priču, ali imaš ti neku priču za nas? Joj, imam raznih priča. Ali evo, recimo prvo što mi pada na pamet je drugarica koja iz dana u dan govori da je bakses, da sve što počne da uradi ništa ne uspe. Ko? Jedna moja dobra prijateljica. Koja? Pa ne znaš je sigurno. A ne, to ono dede i vajat, na. Molim? Ništa, ništa. Ništa, pusti ga i... Dobro, pustit ću ga. I jednom prilikom to vrlo skoro je rekla, postoji jedna izreka, da stavim, da gurnem prst u Savu, u Sanula bi, pa znaš šta, više mi je pukao film, rekao sam, trebalo da uradiš za vreme poplava pa da pomogneš ljudima ako si već toliki baksus. Tako da, nemam komentar zaista. Ne, super, ni mi, ni mi. Super, ono što sam htio da kažem, prvo emisija, vi ste super, ja pitam, još jedno pitanje, jeste vi imuni na ljudsku glupost, to mene zanima, izgleda da jeste. Trudimo se da imamo glupost. Dobro ste se ispraksali, svako vam čast. Hvala ti. Hvala ti puno. Izdržati. Hvala. Pozdrav, Munti. Hvala. Kaže neko, Enes je još kod onog muta. Inače, samo voditelj... Znači, moramo na reklami. Samo voditelj je bio italijanski, kao nije emisija. Čekaj još jedan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Halo, dobar dan. Jeste, samo hitovi. Samo hitovi. Popi Enes ovde, ti si? E, Baki ovde. Daki. Tako je. Tako. Daki, pričamo o Marfijevom zakonu. Jel imaš neku priču za nas? Imam jednu brzinsku priču. Ajde, da čujemo. Evo ovako, ja sam majstor, da kažem, i kako se zove, to je bilo pre par godina. Izvini, majstor čega? Stara, majstor, ajde da kažem, montažer, nije bitno. Dobro. Da se ne reklamiram. Dobro. Koleginica mi da adresu, kaže, evo, to ti cara Dušana. E sad, bila je pora što cara Dušana ima Zemun. I ima u centru, jest. Tako je. Naravno, ja sam pogrešio. Logično. Dođem do kuće, taj broj koji je bio, interfon ništa, reko, ajde da probam, pa otvorena vrata. Nevjerojatno koliko brzinska priča. I? Ispred vrata kucam, dobar dan, majstor, i ovde niko ne odgovara. Ja bap za kvaku vrata, otvoreno vidim kuće u radovima. Popnem se na prvi sprat, dobar dan, majstor, i ovde stigli majstori. Nema nikog, ja ono pičem, reko, ajde, pošto mi radimo neke, da kažem, stvari u potkrovlju, reko, pičem do gore, ali vidim vrata otvorena. I nešto se miče, reko, majstori su stigli, dobar dan. Čujem ženu, i sad žena izleti, kako se zove, žena spavala. Izleti žena, dobar dan, ko ste vi? Rekom, evo, majstori stigli, dobar dan, ovo, kao, možemo da radimo. Šta da radite? Žena počne da vrišti, ja skontam, rekom, dobro, polako, ste u redu, jao, ko ste vi, jao! I ja na vrata, rekom, beži, sunce ti poljubim, tek posle skontam. Vrate, ja sam pomislio da vas je zarobila i pojela. Pa nije. Ma vidim čim se javio. Hvala ti, druže, puno. Na ovoj priči moramo na reklame, moramo majke mi rođe. Moramo majke mi rođe.
Guarana, antidepresiv. To smo pred krajem, molim vas, poslušajte. E, ovo je Marfi, Blam, Baksuz ili šta god hoće. Sve u jednom, bukvalno. Bila sam kod ginekologa i kaže mi da imam dečka i da sam ga prevarila. I tako još neke pojedinosti. Sledeće nedelje me dečko pozvao kod njegovih na večeru. Ka tamo mama, moj ginekolog. Promenila sam, kaže, 100 boja i više me žena nije videla u životu. Pa mislim. Šta reći? A pazi koliki Baksuz treba da budeš, majke mi rođeno. To, e, to je Maler. To je Marfi. Majko moja, hoćemo za kraj da vidimo da li će neko se uključi ili neće, lagano završamo. 27. Plavnica, Podgorica, totalna ludnica, Plavnica, Podgorica, ludnica, opa, o, pošto sam koliko znam i luda balkanska rime, o, ono. Postelja bez nas je prazna. Au, fenomenalno. Puče veza, pa dobro, još malo. Sljedeće nedelje Best of od Gorana antidepresiva. I onda od septembra nove teme. Jest. Nova tura, nova avantura, da, od septembra, ali dobro, do tada ima vremena, družimo se naravno i na Adi Ciganli klubu Time Out, tamo će biti Idealno loš, Irena Poša i... Idealno loš, Poš. Vedrak Bobović Poš. On nije otišao na kop. On je tu pop. I on je pop. Ne, ne, verovatno. Što glupo što... Ne, ne. Ovo je gore od onog, kako je bilo za antidepresiv. E, ovo ti je Baksuz. Ne, čekaj, kako je bilo ono za antidepresiv. Znači... Ja, dan je... Ne, siv div antidepresiv. Gorana antidepresiv. Užas. Ne, pričamo i dalje o Marfiju, ali, o Valerim i Baksuzima, da? 011-308-9399. Halo, ko je? Moje. Moje. Kako zoveš, drže? Ivica, Ivica. Ivica, gde si bre, Ivice? Evo, bre. Ajde, imaš neku priču za nas? Pa imam, bre. Pa, ajde, čujem. Ajde, bre. Pa, bre. Baš, kao što je ono, gospodin Pop pomenuo na početku, kad god se žuriš negde, uvek ti se desi nešto... Jest. Neka, nešto što će da te... Omete. Da ti, tako je. Na primjer, kasniš, u razvoju, da. Kasniš negde na nešto jako važno i baš tad moraš da je ono kiška. Mete, da, evo, na primjer, ja već duže vreme, malte ne godinu dana, ono, jurim tamo za neke tako važne lekarske preglede i nikako da stignem. Uvijek mi se nešto desi ispreči, tako. Pa ne, u problemu si. Ja moram se složiti s tobom, majke mi, I to veliko... Ja bi čak prodao to kao u scenariju neki. Hvala ti puno. Halo? Halo? Evo to, Ivica, uđi iz dominira i izađe. 011-308-9399, čujemo se. Halo, ko je? Merima. Zdravo, Merima. Njegomir. Jeste. Ja, to mi svi stalo prvo što kažu Njegomir. Šta? Ajmo, Merima. Evo, ja ću pričati nešto mi se desilo još u srednjoj školi. Dobro. Imala sam onako neku dužu kosu. Dobro. I dala mi mama da butam nešto sa mikserom. Šta da radiš? Neki šlag, ne znam ja što bila da jaja. Da gutaš sa mikserom? Da gutaš? Butam. Da ti je, da ti je pa... Prvo da ga izgledi buz. Ajde. E, i onda... E, ne se, šta si ti čuo? Enese, mikser, ne to što pokazuješ. Mikser, Enese, ej, izvoli. Mikser, električni mikser. Električni, pa i ovo je električni. Ajmo i. Ej, onda sam ja, ne znam, tamo u trpezariji stavila, uključila mikser i počela da... recimo. E, a ja sam tek oprala kosu i onako pustila kosu da se brzo osuši. Mm-hmm. E, i onda na televiziji išla neka moja serija, ne znam sad koja. I onda sam se ja nagnula u trenutku da vidim neku scenu. A ono ti zabutkalo kosu. I naravno, ovdje mi ono fazon polovina kose sa mikserom i u trenutku, onako ako se dešava, ja ne isključujem mikser, nego zove mama, dok ona je došla, isključila iz struje, već mi je otišlo onako dobro deo kose. I sad na toj strani, levo ili desno, imaš kosu na? Ima, porasle. Do. I šta, jel sad butkaš i dalje? Ne, to je samo ručno. Znači, kada mi rinima muti, ništa mi rinima, hvala ti, zezno to sam. Važi, čao. Pazi na butkanje. Halo.
Halo. Dobar dan. Šta ti rekao kutoš mikser? Dobar dan. Au, brat, izvini. Popijeno se ovde. Kako se zoveš? Lazar. Lazar. Evo ja imam jednu priču za vas koju mi se dešava već 3 dana, ono, zaredno. Pošto, ja sam sad osmi razred, znate. Čega? Osnove. Ti si osmi. I, da, i sad, pošto imamo ovaj završni prijemnje, znaš. Baš ti poča mutira žanu. Majke mi rođene. Nešto ima problema zadnjih 20 minuta sa tim glasovima, ali dobro. Čekaj, ozbiljno imaš... Obzirno se osmi razred. Da, da. Šta ti je bilo danas na kombinovnom testu? Koliko imaš godina? 15. Izvrstvo. Brate. Slušaj. Možda radiš kao radiovojitelj? Može, brate. Ajde, ja moram, imam 6. dopunski sad, upravo sam srednji, ajde. Mora po zakonu da nam završi osnovno. Slušaj. Kaži, ajde. I sad mi, pošto radim ispit u sali, znaš. Dobro. I ja se ono utripu kao, ajde, nešto ću da prepišem, snaći ću se, znaš. Dobro, dobro. Pošto sam malo te meni nisam ispremao i i bak su zbrate, 2 likuše, ove dežavne nasnici sede iza mene, 2 ispred, jednom se naslone, ono, brate, blej na mom stolu. Majke ti. Da, brate, ja smorim, ono, a oko mene sve oni alfa, si oni alfa štreberi, ono. Da. Eto, ne. Još nemaš ne završiš priču, ali ti pukla veza. Ja sam ga pitan, evo, bubuljica. Ej, kako to rešao, pošto ja imam. Au, dobro, ljudi, još par minuta smo tu sa vama. Par minuta. Još 1-2-0-11-3-0-8-9-3-9-9. Okay. Ajde vidimo kako ste vi problema imali sa malerima, baksuzima, Marfijevim zakonom. Ako ja ne umrem, došli ste ovde, ali dobro. Pusti ljude u program. 0-11-3-0-8-9-3-9-9. Ako zovete, ako zovete iz Crne Gore 06... 8 4 106 5 0. Da. Blokirano s obe veze, bez veze. Ozbiljno ti kažem. Halo? Halo? Nismo, pa ne, mi smo krivi, nismo nikada ljudima rekli kad pozovete 011-3089-399 morate da stišete radio da nas slušate u slušalici. E sa što vam ja to pokazujem rukom kad već radimo na radiju, to već ne znam. Ali to ono što treba da uradite da bismo se čuli i mogli normalno da pričamo. Ajde provamo još jednom, 011-3089-399, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Imaš 13 godina. Nemanja iz Kraljeva. Koliko imaš godina? 36. Dobro. Zvučiš kao 15-godišnje. Jeste, ne laži sad. ja moram samo da vam kažem da vi niste normalni, vas već. Mi? Nemojte, molim vas. Ajte, molim te. Ajte, molim vas. Pa pao sam s krova zbog vas, ludaka je. Pao si s krova? Da smo ti uradili, brate. Prvo reci si dobro. Super sam, ali radio sam klimu i kad sam čuo o struganju u kolenima... Pao sam. Pustio sam i ruke i sve i otišao za posao. O, brate moj, nemoj da, molim te. Što se ja dešava? Ima Montenegro, halo? Halo? Dobar dan. Ili Teddy Radio? Jeste, Teddy Radio, Gorana, antidepresiv. Ti si? Marko. Zdravo, Marko. Marko, je, znaš da pričamo o Marfijevom zakonu? E. Znam, ja slušam radio ovdje. A, super, ajde da čujemo, jel imaš neku priču za nas? A pa idem li uživo, ne? Uživo, ideš uživo si, mare. Kako idem uživo, ne čujem, brate, na radio. Druže, pa zato treba da stišate radio i da nas slušate u slušalici, malo brže idemo od zvuka. Dobro, ja sviđa radio čujem, ja na slušalicu čujem, vamo brate. Eto, jel si sad čuo da si možda u programu? Yes. Dobro, ajde sad možemo da počnemo da pričamo. Mare, ili imaš neku priču za nas? Što znam, imam ovaj priču, strašno. Nekad ćemo da, početi. Da, samo nemoj da nas uplašiš, molim. Ako je toliko... neću da vas plašim, nego... Sad just. Bio sam da gleda za neki posla... Juče u Budu. Dobro. I, znači... Strašno. Tima sam se najveće, a ništa nisam napravio. To je Boga mi maler.
Boga mi jeste malo. Tebi hvala puno. 27. se vidimo na plavnici. Biće odlična žurka. Dođi, nemoj zakasniš, možda se isimaš. Ima kakva priča, Marko. Ne, majke mi. Ima sam se na najviše. Ništa nisam napravio. Jer razmišljam da se povučem iz karijere. Evo, ja sad povukujem. Evo za kraj. Halo. Ajde za kraj. 011-3089-399. Halo, ko je? Pa može ovako. E, alo. Halo. A joj, mi nisu normalni. Nikad nismo nikad pao skroz. Druže, je li imaš snage da pričamo? Ovog Enesa, ovog kralja nad kraljevima. Hvala ti, druže. Devojko se smeje u onoj pozadini. Pošu. Evo, Maša, tebi poša. Maša ti poša. Maša, mi je malo veliki pozdrav. Hvala ti, druže, to bi bio to. E, možemo da mi lagano... Čekaj, imamo još jedno, halo. Ajde, halo, ko je? Halo, ko je? Pa ne, danas nam ide baš onako, Pop Enes ovde, ti si? Ja sam Saša iz Beograda. Zdravo, Saša. Jel možemo da te čujemo, jel imaš neku priču za nas? Pa i nemam, baš sam htio da se uključim malo. Evo, uključen si. E, pa dobro, to je to onda. Važi, hvala ti puno, i čovjek, svi ste istimo, krenuo juče za Čačak, istimo se, ali ništa nije završio, tako da eto, to je malo. Da. Ljudi, ne bih vas više zadržavali. Vidimo se u subotu u Kraljevu 27. u Podgorici, plavnica tačnije, očekuje se negde 2.500 ljudi, all inclusive party, šta, samo kupite kartu, unutra sve pije za džabe. To bi bilo to. Tako je, to bi bilo to. Sljedeći sredo očekuje vas best of sezone antidepresiva, znači od 1. septembra pa do današnjeg dana. Čućemo najbolje priče koje su obeležile ovu sezonu. A vi naravno ostanite uz TDI, pa se mi onda čujemo ponovo i pričamo sa vama od septembra u nastavku. U nastavku. Imam tremu da najavim. TDI, retrospektiva. A da, posle toga Idealno loše, Irena Poša. Naravno, bit će samo hitovi. Pop Enes očekaju sledeće srede ponovo, naravno 16-18. Sutra kontra kviz u isto vreme. A ujutro se budemo u dobrojutarnjem programu. I vidimo se uskoro na Adi Ciganliju iz kluba Time Out. Ćao! Ćao, ćao! Dobrodošli u TDI Retrospektivu. Vreme je da čujemo koji su to biseri i lapsusi poznatih obeležili 7 dana iza nas. Krećemo od estrade. Voditelj Kaj Happy televizije sa sve smajlijem je radići reportažu o već nečemu upitala Đoleta i Vesnu Đugani nešto vezano za slađu. Đole počinje priču, Vesna se kiselo smeška, citiram. A pa da ti kažem, moja slađena veza je od starta bila jako čudna. Mi se nismo ni poznavali dok se nismo upoznali. Slađa deli! Bivša žena. Dobro, to jeste jako čudno i osim vas to se nikad nikome nije ni desilo. Sa druge strane je supruga Vesna koja stoji pored njega i odgovara, citiram. Eto i kako ja poslije toga da se ne osjećam izdanom? Pa kako je Cezar to rekao? Pa zar i ti sine brate? Zar i ti sine brate? Pa dobro, Cezar je bio poznat po svojim uzrčicama, ono, brate, tebra, matori, ovo, ono... Afera oko lažnih diploma i doktorata je goruća tema u Srbiji i povukla sa sobom mnogo pitanja i sumnji. Jedan od onih koji se pravdao bio i ministar Velimir Ilić. Citiram. A napisao sam doktorat, ali neću ga branim jer me svi zajebavaju, e. Neko da posumnje u doktorat tako finog, vaspitanog, mirnog i tihog čoveka kao ti, Veljo. Ajte, molim te. Katarina Šišmanović, voditeljka emisije Sve za ljubav, išla je tragom još jedne tužne životne priče. U razgovoru sa jednom ženom otkriveno je da se brat te žene ubio. Katarina se sa tužnim pogledom ženi obratila sa, citiram... Recite mi, s obzirom na to da je on bio dosta depresivan, koliko je puta on do sada izvršavao samoubistvo? A bre, crna Katarina. Dalje. U jednom brzinskom kvizu od tri blic pitanja voditelj jedne televizije upitao je pevačicu Selmu Bajrami koliko azbuka ima slova. Selma, citiram. 28, ne, jo kako sam ispala glupa, užas. Nije 28, izvini, 29. Bo pusti se, nisi glupa, sva sreća pa si ispravili, rekla 29. A šta se to još dešavalo toliko važno da je osvanulo na naslovnim stranama raznih novina i portala, čućete u vestima retrospektive pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas.
skandalozno. Bivša devojka Edina Škorića sa farme, pevačica Jelena Jovanović, uhvaćena kako puši kod frizera cigarete. Starleta Soraya na granici anoreksije. Tabloidi upravo istražuju da li joj je to zaljubljenosti. I vest koja je upravo stigla, za sada neidentifikovana devojka pokazala srednji prst Goci Tržan. Pobesnala Goca je jurila kolima. Ma koga ovo bre zanima? I što se nas tiče, to bi bilo to. Ukoliko i vi uhvatite neki biser ili lapsus poznatih, pošaljite nam obavezno mail na retrospektiva@tediradio.com. Mi vam za sada ovo spremili, pa se čujemo ponovo za 7 dana. Pozdravljaju vas Marcello i Enes.